Do skoro su maštali o budućnosti i planovima nakon realitija. Marko Janjušević i Anjoš Janeli Ahmić su u posljednjih nekoliko dana na ratnoj nozi zbog nesuglasica koje su postale učestalije nego ikad. Juče su imali svađu koja je rezultirala raskidom, a iako se sve ukazivalo na to da će do pomirenja doći, to se nije desilo. Dok su ležali u rehabu, Janjoš je direktno i bez ustezanja jasno stavio Ahmićevoj do znanja da je ne želi u svom životu. Unem ti se u moje dete, ne. Ovo je prvi put da sam ti se zakleo. Ja se od tebe moram odaljiti što pre. Ja ovdje neću biti ili ti nećeš biti, rekao je Janjoš. Gde, pitala je Aneli. Uopšte u ovom realiti, odgovorio je Janjoš. Da li si ti normalan, začuđeno ga je upitala Aneli. Ne, nisam normalan. Ne udaljiš li se od mene i pustiš me da sam ovdje funkcionišem, ja ovdje neću dugo, to da znaš. Ne mogu više, sve sam pokušavao. A ovo danas mi je prelilo kap. Nemoj me dirati, neću te dirati. Ovo ovako više nije dobro. Zakleo sam ti se, ja sada imam totalno drugu sliku. Ovo više ne ide ovako, bio je kategoričan Janjoš.